Često ljudi i gameri, evo nas ponovo dragi svoj gamer. I ljudi, želim se ispričati o Luna, oprosti zato što sam bio pregrov, zato što sam na 2 napravio video, nisam to trebao raditi i stvarno mi je žao. Ali Luna, ja samo želim biti YouTuber sa tebom. Znam da ti voliš jako puno snimati, da sam ti htio malo pomoći, ali nije ovo samo tebi isprika. Ovo je isprika i Anonymusu i onome sa C nešto. Prosti Anonymus zato što sam ti pisao na ružne poruke i zato što sam ti psovao, stvarno mi je žao. I sa C, prosti što sam i tebi psovao i što sam govorio na ružne riječi, stvarno mi je žao, ljudi. Evo svima obećajem da šta god hoće da snimit ću. Šta god hoćete snimiti, snimit ću. Ali ako hoćete počinje mi Minecraft snimat, zato za nekoliko dana budem imao vremena, moću Minecraft snimiti. Ali ljudi, stvarno mi je stvarno mi je žao. Čak Luna, Anonymus i onome sa C. Stvarno mi je žao, ljudi. Mislim, znam da nisam najbolji bio YouTuber i znam da nisam bio najbolji od svih YouTubera. Ja se ne želim furat, ja samo želim biti YouTuber. Nisam nikada bio YouTuber. To želim ljudi probat biti YouTuber. Pa, evo sada ja dobijem 50 lajkova. Ne bi se ja furao, ja bih zahvalio i rekao bi da smo to svi mi uradili. Pa je bi. Svi mi bi to uradili, zato ljudi što snimamo, vi lajkate i subscribe-ajte. Vi lajkate i subscribe-ajte. Ali ljudi, stvarno mi je žao. Ako vam se ikako mogu oprostiti, samo recite na komentarima. A i oprostite Anonymus i onome sa C. Stvarno mi je ljudi žao. Ali hvala što ste gledali ovaj kanal i vidimo se vrlo uskoro. S Bogom!